sam ja bio ono vreme upravnik, ja i Čanak smo se tad sreli u jednoj kafani, to se zove se indonežanski restoran. I on je tako bio sa njom. I ja kažem, o, pa ne, nade, baš lepo. I tako razgovor, ja sam čitao sam te knjigu, Ratovi tek dolaze. Napisao knjigu, bre, čoveče, 94. valjda, 5. Ratovi tek dolaze. Sve što se desilo 99. godine, to je Čanak opisao u njegovoj knjizi. Ratovi tek dolaze. I evo meni kaže, jesi ti to čitao? Pa je to jako malo ti knjiga izašla. Ja kažem, pa jesam, ja čitam sve. Nisam ja bilo ko čoveče, ti znaš da upravljanje KP Doma ima svoju lopovsku obaveštajnu službu. Ali nije to samo to. Mi smo u našoj organizaciji Solidarnost isto imali službu gdje sam ja bio načelnik, i kad me Jovica pitao kod Dragana Mitrovića, Radan Bogdanović u ono vreme, ko si ti bre čoveče, ti više znaš nego i moji. Pa ja sam ti načelnik NOS-a, Narodne obaveštajne službe. Mi, običan narod, dizali ustanak u Vojvodini, mi smo se tako organizovali. Ti si to, ja sam to, ja sam to. Ja kao načelnik obaveštajne službe, Narodne obaveštajne, mi smo prikupljali podatke za političare koji su na vlasti da bi je rušili. Pa tako i ti to radio i komunisti to radili, pa ja moram da znam više. Ajde se vratimo na član Komija, zanimljivo za njega i za Mariniku. Pa kako, oni su bili u prijateljskoj vezi, da ja sad ne pričam to, oni su veliki prijatelji, 3 godine bili. 3 godine. Pa 3 godine, šta, pa zašto je ne... Više od prijatelja. Više od prijatelja. Ali nije moja, nisam ja zavjerio šta ko radi. Pa kako, pa vidite da ona govori njegove reči. Ona je 3 godine sa njim, on je to. Ali vidite, Čanak gore, Šešelj gore. Čanak gore, Šešelj gore. Čanak dole, Šešelj dole. Oni su kao klackalica. Šešelj ide u Krtkovce, tu se pojavljuje Čanak. Pa ja sam bio u Krtkovcima kad je bio dolazak tih Srba koji su bežali od hrvatskog noža i koji su sa kesama došli. To je bilo, vodio je Rade Čakma. Čanak je ba se tu zateko i rekao, ostanite tu, nađite kuće, nema problema. Čanak je to bio. Ali posle je napadao te Srbe, napadao je sve ostalo, dobije te glasove Hrvata. To Hrvat niko nije otelo. Ja sam rekao, Krtkovcima niko nije Hrvata otelo, otišće su oni sami. Ali na svakom prstu su imali po 5 kuće. I vi sad imate kuću u Krtkovcima i on sad daje svoju kuću, ali možda birao. Da li će Viroviticu, da li će uzeti Osijek, da li Rijeka, da li Zagreb. Tako su oni otišli čoveče. I mene kada je tužioc mi tako i došli iz Italije, ja sam vam predio, rekao sam, gospodine tužioce, vi mene pitate za 20.000 Hrvata iz Vojvodine. Ne znam ja da li su otišli ovako ili ovako. Ali ja znam da je 250.000 Srba isterano, sa najlonskim kesama. Iako su i to uspeli da pošli. A on gleda mene, ja kažem, da, da. A Hrvati iz Krtkovaca otišli su. Šešelj nema veze sa Hrvatima, sa Krtkovcima. Nema veze. On je došao na jedan miting, tu je ostavio se Bičić, bio predsednik Mesne zajednice, dao mu spisak i on pročitao spisak nekih Hrvata, ne znam koji su nekog pomagali, ovam onam, i Šešelj 10 godina u Hagu, pičku mati. Ja sam govorio, knjiga izašla. Afera Krtkovci, Ustaška kurva Nataša Kandić, izvinite gospođo Nataša, ne mislim da vas vređam, tako se zove knjiga, Šešće je tako napisao. I tu na 13 strana ja govorim, ja nisam član radikalne stranke, niti mi je Šešalj vođa i komadant, ne. Ali ono što jeste, jeste. On nema veze sa tim Krtkovcima. A Vuk je imao partiju. Vuk je imao partiju. Vuk je imao gardu. Svoju gardu. I to niko ne spominje. E, pa nemoj mi biti to. Sad je Šešelj ne valja, a Vuk valja kao. Prebatujemo u to vreme ko je valjao, ko nije valjao, nema veze, sad je svi smo mi svoji, ali činjeni se tako. Ja to javno kažem, Šešelj nema veze sa tim. Ja vam se iznenadilo sad Marinika Tepić, otkud ona? Ništa meni iznenadilo, pa to meni to, da vam nešto kažem. Jeste očekivali, pošto je ona tada u vreme kad je bila s Čankom, bila... Čutala. Pa da, čutala. Pa da, pa to vam je Čanak u malom izdanju. A to je, ja kažem, kljuca pile u gvozdene vile. A znate kome to ide u prilog? Pa Vučiću. Oni ne mogu da dosegnu, da ugroze. A sa tim pričama i ono malo što bi glasalo u Vojvodini za njih, beži od njih kođa od krsta. Kad vam kaže, pa neće, niko ide za Mariniku Tepić. Pa neće ni taj, ne znam, ni Đilas i ovi ostali. Pošto ono sam priča. Priča, priču, to se kod nas kaže Sremaca, kljuca pile u gvozdene vile. I polomi kljun, pa to. Šta će ona? Napada ovoga, napada onoga, pa možda napada svakoga. Može za svakog da kaže svašta
ili danas je tako izgleda, dozvolju da pričaš šta hoćeš, a da za to ne odgovaraš. E, kad bi to sad ljudi odgovarali za ono što kažu, to bi bilo nešto drugo. Prema tome nije ona opasna, nije ona ništa. Ja vam kažem, dok je bila sa Čankom, nije postojala. Sad ona to govori, ona sad šminka se, doteruje se i sve ostalo. Pa što ne pitate Čanka? Pitaću ja njega, naravno. Pa kažete Ivo da si bio sa njom jako dobro. Pa zašto? On zna da ja sve znam. Naša, oni kažu, stare kogonjare. Nisam ja gumnjor, ja sam normalno bio direktor komercijale u fabrici obuće, direktor hotela Servium, diplomirani ekonomista, a sam ovu državu volio i radimo za ovu državu. I Vojvodinu smo ugurali u tu Srbiju i nećemo dati nikome da je izbaci, ali Srbi su u Vojvodini jako mnogo patili. Jako mnogo. Vi dobro znate kako je bilo Srbima od 1500 i neke godine. Mađari su dobre komšije, ali kad dođe loša vlast u Budimpešti, onda budu jako opasni. Svaka čast sadašnjom ekipi u Mađarskoj i Mađari u Vojvodini jako dobro sarađuju sa Srbima. Jako dobro. Dok ne bude druga naredba. Sećate se Agoštona, sećate se ovog onoga. To je bilo problema, čovječe, sa njim. Prema tome, eto, više neki imali su nameru da naprave te Vojvodine, da se to izvoji, da se ugura u Evropu, a Evropa Srbiju ne bi gledala uopšte. Njoj Srbije ne treba, njoj treba Vojvodina, zapamtite. Samo ću da pitaš što se mene tiče. Šta mi su da li stranim svetskim silama? Zašto je njena Srbija to mogla? Gospodin, pa jel vidite taj bonstrištost napravljen? Jel vi mislite da je to napravljeno radi Srbije? Pa nije. Šta je problem Amerike da kontroliše Evropu preko rubnih područja? Ona kontroliše Evropu. A bonstili su napravili radi Turske. Ma ne radi Srbije, šta smo mi pet aviona da podigme. Radi Turske. Vidite kad je Bolsin pravljen. A kad je izbio problem sa Turcima? Tad su Amerikanci već planirali da skinu ovoga Erdogana. Znači, to je urađeno radi njih, ne radi nas. Ma mi smo tu siđali. Prema tome, uzeli su to da bi mogli da naprave sebi to. I to je njima tako. Šta im Šiptari predstavljaju? Ništa. Mogu da radi sa njima šta hoće. E sad, malo ne mogu sa nama baš da rade što hoće, mi smo malo drugačiji narod. Mi nećemo nikako, hoćemo jebežka. Neće biti drugačiji. A to je to. Mislim da je suština toga. Šta Amerika radi? Pa ona će povući vojsku iz Nemačka, ali će kontrolisati Evropu preko Balkana, pa će se namestiti tamo na drugu stranu Norveške, pa tako. I onda ta Nemačka velika koja nama ugrožava naše srpske interese pod broj jedan Nemačka. Onda oni nagovore Engleze, pa onda nagovore te Amerikance, to podmite, jer to može s parama sve, i to je to. Ko je priznao Hrvatsku? Nemačka. Ko je priznao? Nemačka. Pa nije, Amerikanci su rekli, ne, pa nemoj si dostali Jugoslavija. Pa ta Jugoslavija je bila dobra s Amerikom. Nemačka nam je upropastila, jer nam Nemačka ubacila svoje špijune kod Tita. Pa jel nam je Dolanc bio, pa ja sam izgubio glavu zbog njega i stavljeni supa zbog njega. Pa ja moram kažem da se nosio tri pičke materije. Mlad policajac došao iz škole, čovječe bio u Zemun ovde 15. decembra, 7. januara, trebao se ići na obezbeđenje. Kaš, prolazi neki stane Dolanc, pa već nam dosadilo to obezbeđenje, Tito prolazi svako drugo večer. Kardelj, onda dovede ovu Savku Dapčević Kučar, pa Miku Tripalo, pa mi obezbeđenje, on ju posmenjuje. I opet prolazi neki stane Dolanci, mi mladi policajci, već nam je dosta pruge. Malo koga jebe neki, i njega Tito smene. Jebi kak je ni on, generalni sekretar Saveza komunista, posle bio ministar Saveznog Bupa, jel? I čiji je bio? Nemački. Oni ga instalirali. I sve što je radio. Nemci su glavni. Pa ja sam pravio miting pred Nemačkom ambasadom, ako se sećate, oni mitinge predsivam, to sam ja organizam. To sam ja organizam. To je solidarnost, to smo mi pravili i onda smo rekli, e, pravimo miting pred Nemačkom ambasadom, Nemačka ugrožava naše srpske interese, sad miting. I ova Glamočan, Ilija Živković, Milica Rajeć, i ova Bora Drakulović, Sava Grujić, to smo mi svi obični mali ljudi iz tela solidarnosti. Onda sa Kosovom, Minja, pa imaš tu Šolovića, Kecvana Bulatovića, Budimirovića, moram reći i spomenuti i Zoran Željkovića, i Minića, bili su tu sa nama. I mi sedimo, udruženje književnika, i ova Glamočani kaže, na šta, ajde mi otkažemo to, sa 12 sati. Kako da otkažemo, rekli smo 3 sata i ovo, pa nema otkazivanja.
ne, ne, kaže, nešto niko ne vodi, bojim se ja, to je Nemačka. Ono kaže, nećemo otkazivati, gotovo, šta vam? Ko se javlja jedan iz ćoška, jebote? Aj, momci, kaže, nemojte vi to otkazivati. Ja kažem, vidiš čovjek, kaže da ne otkazujem. Ja kažem, gospodine, a ko ste vi? Otkud vi ovdje među nama? Ko ste vi? Paže, ja sam načelnik SUP-a Savski Venac. Šta vama treba? Pičko, mate, ja kažem, i ovo, evo došao i ovaj. Sad smo gotovi. A nismo gotovi. Ova država imala interes da neko to organizuje. I mi smo to napravili 100.000 ljudi pred Nemačkom ambasadom. I govori jedan, govori drugi, dođe on taj erao, i da ne ispevač, upali 10 sveća ovako, moli mene da govori. Ja kažem, ko si ti be, bradlje, šta ti da govori? I kad sve završeno, kaže meni jedan, pa znaš ti ko je to? Kažem, pa to ti je erao, i da neće on plavušan, on kovrđa kosa. Pa šta ti, pa kaže ja da pevam, pa 100.000 ljudi ti da pevam, pa baš beš dalje. Tako smo radili. Evo vidite, onda smo se pokupili, organizovali, vidjeli smo šta se dešava, pomogli smo tim Srbima i u Mirkovcima i Borov selu i Boboti, pomagali smo, organizovali, jer smo znali šta Hrvati rade. Mi smo znali, mi smo znali. Ali zato je Beograd spavao, vojska je spavala. Spavala. Imali su svoje hrvatske generale koji su to sve kočili i kad je nešto počelo, sećate se bombardovanje naši jedinica kod Opatovca, sećate se ovoga, sećate kako to, pa da li je to slučajno? Pa sad kad analizirate pitanje, pa pitanje da li je slučajno. Ne, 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 slučajno, sigurno, nego ja se sećam da niko zapravo ni ovdje nije shvatio ozbiljno dok nije krenula ona scena u Sloveniji, sećate se ono čupanje iz tenka, onih nesrećnih mladića vojnika i ostalo koje je tuku. Pa vidite, tukli su nam vojsku, mi moćna država koja je važila za jednu u Evropi, da ne kažem, posle Engleske, Francuske, ajde ovi ostali, mi dozvolimo da šaka jada tuče naše vojnike, ubija tamo i da šutiraju te vojnike. Država, zamislite šta bi to Jevreji uradili da se njima desi, da neko njihovog vojnika uvati, da čereči i tako da radi. E, vidite šta su napravili, nema to igranja. Kad se država brani, onda se, što kaže, i kašikom grkljan seče, kad se država brani, onda tu nema korak nazad, dva korak, onda ideš napred. Prema tome, evo vidite, ovi baci jednu granatu na Izrael, ovi odgovaraju odmah tu u avionima. Prema tome, oni brani svoju državu. Mi nismo našu državu branili, jer verovatno Slovenija je tela da ode, imala je podršku Nemaca, Hrvatska dode, eto to, Amerikanci nas malo podržavali, dok i ovi nisu nagovorili, bude drugačije i gotovo. Rekli ste upravnik zatvora, malo da nam pričate te kapedoma, da nam pričate malo... Zatvora, kapedom je nešto drugo. Pa u kapedom Sremska Mitrovica, on je napravljen 1895. uradio ga je car Franjo Josif. Ja kažem pokojnom Crnjaninu, mi Sremci, drčni, bezobrazni, dobili smo zatvor, ajde mi ga, mi Bačvani, vi ste dobili gimnaziju, vi ste totalno neobrazovani. Pa kaže, ja sam Banađan, ja kažem, vi ste dobili kovin. A je, on kao kamera, znaš, dode. E, kaže, je mi ga, kod nas u Banatu zna se ko je za kovin, a kod od Sremaca ne zna se ko je za zatvor. Svi ste vi za zatvor, svi nosite brite u torbici. Do istina. I tako je to napravljeno, i prvi upravnik je bio dr. Milan Kostić, jedan robistan čovjek. I tu su vam robili komunisti, ustaše, sva ta elita komunistička. Od Moše Pijade, pa da ne nabrajam Đilosa, Rankovića i sve to je u Mitrovici robio. Pa ja tačno imam, jer ja sam pričao Đilosu kad je bio kod mene, snima se emisija neko. Pa kad sam ono pismo dao, ko sam Đilas, pa bila zima, ne možete da se ogrejete, vi pišete upravniku, ne sme, pa pita Krcuna, Krcu kaže... Ne može, obaveštava Rankovića. Ranković ne sme da odobri, zapamti. Pita Tita, Tito napiše, ne odobriti. I onda njegov sin piše knjigu Đilas i stavi to pismo tamo. Znači, Tito je znao sa svojim protivnicima kako izaći na kraj. On je radio oprašto. Ja zameram Vučiću što on tako se mekano ponaša. Jesi li pogrešio? Skloni se, dođe drugi. Ima ljude koji mu nisu odani, a oko njega su. Najgore kad, vi ste urednik, najgore kad vam saradnici nisu odani. Mogu biti pametni, mogu biti vredni. Ako nisu odani, džaba im je. Znači, moramo odane saradnike, jer velika je to borba. Ente napada zapad,
En te napada ovaj, en te napada ona, a napada i ti tvoji. E pa to, a onda dođe u razmišljanje šta da radi sa ministrom policije, šta da radi sa ovom, sa onom, kako može biti ministar policije da ne zna šta se radi? Kako može biti direktor policije da ne zna šta se radi? Kako može biti načelnik da ne zna šta se radi? Onda pitanje je zašto ste vi plate primali? Jer treba predsednik da zna šta se radi. Pa predsednik zna zato što ima svoje ljude koji ga informišu po svim pitanjima. Ali onda ako nije dobar na svom poslu, skloni ga. Ne može biti dobar, ne valja ovom, pa ga mećemo u drugom ministarstvu. I šta dobijaš? Dobijaš dva loša mesta. I to sam ja slobi za mjero, pa predsedniče, sklanjete i hapšite. Pa jebik se. Kad je došao da se brani Milošević, onda ga je branio Bora Drakulović i tako desetak, 15, 20 ljudi, koji nisu mogli doći na 500 km do njega, od njegovi ti navodno saradnika. To su istine. Prema tome, dok se vlada, vladaj se. Kad te narod hoće, a predsjednika Vučića narod hoće. I ovi što ga ovako napadaju, oni idu njemu u prilog. Nema, to je sve slabo. Ajde da se vratimo opet na ovaj zatvor i na Mitrović. Vi ste 2000-te otišli odande. Nisam ja otišao, to su štabovi. Sklonjeni ste, da budemo nežni. Napadali su carinu, napadali su sve tamo gde je bila oružana sila. Ja sam bio jedan od najboljih upravnika, ne samo u ovoj državi, malo više. I ja sam bio i u mađarskim zatvori, bio sam u Francuskoj, bio ovamo. Znate šta je to Kapedom Mitrovica, to je stvarno hotel opa sa zidom. To su ljudi izdržavali, svi stranci izdržavali kaznu. Ali je bila oštra disciplina kod mene. Ja sam disciplinu. Pa mogu se ja doći sad u majici i kratki pantalona. I im rekla, kakav si to čovjek, ne moš, zna se. Upravo to, eto, koliko su se zatvori sada za tih 20 godina, po vašem mišljenju, izmenili? Izgleda kao da zatvorenici sada upravljaju, jel to nedostaje discipline? Osuđenici su pravili spisak. Petar Petrović, Đoka Đokić, ovo ne mogu da ulaze u krug. Pazi da. Emsi sad ubica, razbojnik, evo i sad ovi izvikani kriminalci ovamo namo, izvikani, pa oni jesu kriminalci. Ali toliko sad plašite narod sa njima, pa nima šta ti, to je šaka jada, sutra će to biti osuđeno 40 godina. Šta sad on traje 40 godina? Nemojte. Ovaj naš narod se i plaši od takvih pisanija. Te ovaj Belivuk, pa te ovaj, pa te ovaj, pa jebote Bog. Ko može državu da ugroze? Pa ovu državu nisu ovi oni mogli da ugroze čoveče. Je li tako bilo? Mi smo moćna država, sam ljudi. Pa tako je govorio ovaj naš advokat, Borivoj Borović. On je stalno napadao nešto. Nemojte to. Dok nije došlo kapitom. Došao u kapitom, kažem, to vide, bre, dva sata ima da ideš, da se oznojiš, da obiđeš to. Kaže, gospodine premijeru, vama svaka čast i na redu i disciplini. Ja ovde menjam mišljenje o zatvorima. Ja kažem, gospodine Borivoje, ja sam član SPS-a, a vi ste kod Vuka. A evo vama ova sveska, pa vi to zapišite vaše zapažanje. Danas, prilikom ubijenosti kad kapitom Sredinska mitu, ja, Borivoje Borović, predsjednik odbora za Srbe, izjavljujem da od danas menja mišlje o srpskim zatvorima. To je disciplina. Meni dođe ministar pravde Crne Gore. Momčina, kad ga vidite, Bog ti bo kao ovaj Njehoš. Tukaj visine, ona brada. I šta je problem, ministre? Ma kaže, došli su ovi moji što se organizuju pobunu spužu, kod vas, jakše, pa znam. Pa kakvi su? Normalno. Ugledo mene, ne može da veruje. Kako to mislite, normalno? Pa kakvi su bili kod vas? Jao i to. Sve su lomili, cipele bacili, pljuvali za mnom, psovali. Ministre, ajde idemo sad u krug. A nemojte moliti, idemo u krug. Ja njega kad sam uveo, Crnogorci stoje. Postrojeni, sagli glave. Ajde, sad opet spominjem Bačevića, momčino, izvini. Setio sam njegovog prezimena, druge sam i zaboravio. Upravnik pamti najbolje ili najgore, on je bio najbolji od njih. Ajde, Bačiću, prestaji se, on kaže ime, prezime, matični broj, to za čega si suđen, to ubijstvo i tako dalje. Idemo dalje, dalje. Došao kod mene, še ovako. Kaže, što ste vi to njima radili? Pa je vam kuće red, ništa. Normalno, vidite vi kako ja izgledam. Ja imam, oni kad vas vide, oni vašu energiju osjeti, ja osjetim vašu energiju i njenu. Gledam vas u oči i ja vas sad polako razlažem, vidim kako sedite,
To je za mene govor tela. Kao što dobar konobar, kad vidi čovjeka u kafani na vratima, o, kaže, ja znam koliko novaca u džepu ima. Pa to je to. I bijem ti se, ja kažem, ministre, kućni red. I on ga ponese upravnik uz puž. Ovaj kaže, pa, e, trio, šta si to ne... A naš kućni red i njiko to jedna, pa jedna država. Ja kažem, pa tražio ministar taj kućni red. Pa jebi ga, kaže, isti je koji naš. Ja kažem, da li čitaj malo između redova. A Crljan je mene pita, zato ja kažem, e, dobro, drago gledaoće, vi to malo gledajte između redova. Ovde čitajte, ovde malo gledajte. Sve lepo piše, ima nešto što ne piše. E, to što ne piše, mnogo je važno. Je li to znači, ako vas posmatraju zveri kao veću zver, je li to dobro ili loše? Ne, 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 pa vi imate tog Ivanovića koji je pobio devojku što nije htela sa njoj da se zabave. Pobio njene mater što je podržavala ćerku, pa sad imate ćerku. Neka baraba hoće da napadaje i vi sad ne date. I on ubije nju i ubije vas. I pucu vašeg muža. Pa nema što tako. I onda dođu u Beograd da ubije još jednog i odu u zatvor, navodno neki ga teo štanglo dobije. Pa nemam ja ništa protiv tebe, nisam ja tebe sudio. Ti si došao u zatvor, pošto kući red. I kad vidim da mi pravi probleme, ja onda moram da intervenišem. I dam mu do znanja, možda i da sečeš, možda guta kašike, možda radi šta god doće. I se ko se, znači kad grklem presečeš, to nije problem. I kad ode sečeš, ja kažem, šta ti još da se ubiješ? E, sad ću da ti kažem, ovo te puta spašavam. Više, nećemo da te spašavamo, nosimo tu bolnicu, a ko ćeš baš da se ubiješ? Nema sečeš ovde, seci ovde. A gde ti sečeš grklem? Seci ovde, bre. Pa nećemo stići da te spašavamo. I on kaže, upravniče, ja sad vidim da ste vi veća zvera od mene. Molim vas, sklonite me odavde. Još nemam problema. I nikad više se neću vratiti u vama. I nisi vratio. Ali kad sam ja njega primio, sam rekao, stavite ga u normalnu sobu. Među normalne ljude. I on je to bio. Onda pod jednom iskače. Ma ne možete vi, čovjek ima u sebi nešto. Mora da iskoči. I ono šamari stražara. Pa gdje ti udariti stražara? To da udariš policajca u centru. Stražar reaguje, eto, stražar reaguje, upravnik reaguje, ćelija i sve ostalo. E, pa prema tome nije samo on, možem ja tu i ovoga što... On je bio najgori. Pa ne najgori, ti najgori budu najbolji. Da vam ja kažem, ti najgori koji su sade, oni u zatvoru dobro izdržavaju kaznu, znaju da robijaju. Pa ja sam rekao, pa eto ti taj Vrbanović. On je pobio celu familiju Viskardi u Italiji. Kuš većeg zločina, ubio oca, ubio mamu, ubio čerku, ubio brata. To je prvi masovni ubica zapravo. Pa nema šta vam je. Ali, evo tu slika ima njegove kad Darkan dolazi. To je mali. I kad sa njim razgovaram, kažu, ajde Orbanoviću, kažu, upravniče, kojim ćemo jezikom? Hoćemo engleski, francuski, ciganski, španski, romski. Ja kažu, mi ćemo srpski da razgovaramo. Ideš na suđenju Kragujevcu. Dva stražara ga vode. Dva stražara ga vode. Šta ovdje kažem? Koje su to zveri? Šta ti meni tu, te ovaj, te ovaj, dva stražara ga vode. Šta ti, kad si vezan, šta ti tu može? Osude ga na smrt. To sam pričao 100 puta. Ali šta ćeš ti sa čovjekom koji je osuđen na smrt? Pa možda ubio i mene, i tebi, i ovog, i ljudi. A ja kažem, e, moj Vrbanoviću, sad, daj ti mi tu neku sliku. Ma papir, bilo šta. Da. I sad ja njemu kažem, e, vidiš Vrbanoviću, stigla presuda, evo ga, okružni sud Kragujevac, o, osuđen si na smrt. On kaže, znam. Pa ti si osuđen na smrt? Pa znam. Pa šta je to? To nije ništa. I kaže, da, ali ovde piše da se ima noćas u ponoć izvršiti. Ostane prka. Pa kaže, ne može. Piše ovde da se ima noćas u ponoć izvršiti, ne može pre ponoći, a ne može ni posle ponoći. Evo, pročitaj jebenti, pa ne vidiš? Zapamtite, tog momenta mozak ne funkcioniše. I sad vi razmišljate šta tu piše. Ništa tu ne piše. Ovaka slova ne vredi, ne može da pročita. Odjednom, ne možda verujete, mokar čovjek, kod da ste ga laborom podijeli. Ja kažem, dobro, Vrbanoviću, sve tu. A ja to znam, 3 sekunde malo da učutite. Popijte kafu i taj sok. A on kaže, a što vi to meni dajete? Ja
kaže, noćas je izvršenje. I opet čutiš i udaraš rukom, to što mačka maša repom. I on gotovo. Ja kaže, aj se dogovorimo. Poštuj kućni red i mi smo korektni. Niko bolji od njega. Dođu novinari, pa se ja puštao novine, Robinđu Kapidom, on kaže upravniče, kod osuđenika i bolesnika, kad se dolazi, donose se pokloni, kaže novinari, cigare, nastav, frit, i tako je to bio. To su te velike zveri. U Mitrovici su robijali i Opačić i ovaj i onaj, da ja ne nabrajam svi ti iz Beograda. To su jako dobri saradnici upravnika. Njima je cilj da dođu do upravnika. I onda sarađuju, pričaju. Ono što mene uopšte ne interese. Mene interese ova revolucija, ovo, to, to. A inače, ko je tu kriminalac, ko nije tu, jer ne znam ni jednog. I to oni mene interesu. Ja imam svoj pravac, tražim red, tražim disciplinu, jer ja sam sam disciplinu. Ja sam sam disciplinu. Prema tome, to nekom odgovara, nekom ne odgovara. S obzirom da se onda zatvorenici najviše plaše zapravo izvršenja smrtne kazne, jel bi trebalo ponovo po vama da se uvede tako nešto? Ja sad govorim o ovu kameru. Smrtnu kaznu nije trebalo ukidati, trebalo je ostaviti i nek stoji kao pretnja. Da će se izvršiti ili neće, to je druga stvar. Jedino toga se oni boje. Ne boje se oni vremenski kazni. Bude tu pomilovanje, bude amnestije, bude pobuna, bude ovo. Ali kad tebi kaže smrta kazna, ti onda razmišljaš svaku noć, hoće li doći noća su ponoći. Da? Znam, zadnje izvršenje je bilo kod Krkača. Krkač je bio u Mitrovici, izdržavao kaznu. I onda su ga odveli, to je bilo zadnje ubistvo u ovoj državi našoj, gdje je izvršena smrta kazna, koliko ja znam. Da, to je to. S obzirom da ste imali takvu vrstu autoriteta, nekako me vodi na to da ste se svačega i nagledali u životu, počeši od ratišta. Jer mora čovek koji upravlja, da kažemo, i takvim ljudima i takvom institucijom, da bude nagledan svega i svačega. Je li to jedna od osnovnih stvari? Ja u mom poslu sam radio svašta. Bio sam i automehaničar. Prvo sam završio zanat. Pa sam otišao u policiju. Završio policijsku školu, obezbeđivo Tita i Brežnjeva. Je ovako bili pred mene. Kad je Brežnjev dolazio 71. Od pola metera. Pa iz policije, ajde onda, radio sam na Mitrosu, to je Klanica, bio sam vozač, upisao višu školu posle, pa završio, postao inženjer, pa završio ekonomski fakultet, popisao magistarski ovde u Beogradu i to sam odradio. Prema tome, družiš se sa ljudima dobrim, lošim. A čovjek mora da ima u sebi nešto i te ulice. Onda smo krenuli te metinzi, pa ovo, pa ono, tu sam upoznao more dobre ljudi, more svakaki ljudi. I onda kad sam došao u Kapedom, vidio sam da to je jedan potencijal, da je to moć. Kapedom je u to vreme, mi smo imali veliku proizvodnju. Proizvodili smo prikolice, vešalice za ceo svet. Radili smo točkove za kamione, traktori, autobuse. 15-20 hiljada tona čelika se trošilo. To su 1700-1800 ljudi. Svako jutro ide na posao, to je kolona. Kapedom bi bio moćna institucija i onda dođeš na tako mesto. Nigdje se nije izučavalo kako da budeš upravnik. Možeš da znaš sa ljudima. Imaš vaspitnu službu, to je to obrazovni, visoko obrazovni vaspitači, andragozi, pedagozi, imaš lekare, imaš inženjere, imaš poljoprivredu, imaš tri hotela. Čovječe, moraš budeš na nivou. Da bi ja pričao sa direktorom hotela u Moravici ili u Sremu, ja sam morao biti na tom nivou, možda i više, ja sam bio direktor hotela Sirviju. I kad ja dođem za novu godinu u hotele, kažem, dajte mi popisnu listu, ulazak mesa u kuhinju. Kad uđe kila mesa, mora da izađe toliko šnicli. Pa dajte mi onda, koliko je ušlo kafe, pa dajte mi izlaz. 17 kafa izađe za novu godinu, gdje je bilo 700 gosti. Šta je to? Pa kaže, eto mi upravniče, preko godine skupljamo. To su svatovi i rođene, pa ovaj dao gabio pivo, ovaj rakije, ovaj, onda mi to za novogodno prodam, da i sebi par uđe, e pa ne može. Suspenzija, isključenje. I tako sam napravio reda u hotelu Moravici u Soko Banji i to je jedan od najboljih hotela sad. Mora da bude reda, mora se poštuje. Upravnik je upravnik, on ima svoje saradnike. Saradnici imaju svoje načelnike dole, direktore i sve funkcioniše. A novina
novinar, pa mi smo stalno imali posete novinara. Kažete mi, koliko imate kontakte sa ovim zatvorom u Sremskoj Mitrovici, gde je trenutno... Pa jako se dobro sa sadašnjim upravnikom, Sašom... Legija i... Da. A ne, Legija iz država u Požarevicu. A što se tiče Mitrovice, jako dobro sarađujem, imam sa upravnikom Olimpićem i on nastavlja tamo gde se ja stao i drži taj red, osnovno stvar. A što se tiče tu gde je Legija, to nema niko kontakta. Tu nema kontakta. Postoji samo jedan čovjek koji je direktno zadužen za to i kraj. Nema tu da oni mogu da se ponašaju kao da su na normalnom izdržavanju kazne. Jako je teško i jako je njima teško tamo. Ja sam je rekao da jako je teško Legije. I psihički i fizički. Rekao sam da... A zašto mislite da mu je teško? A slušajte, pa ajde vas neko zatvori u neku prostoru. Pa dobro, ja neću da kažem da njemu lepo. Kako može biti lepo u zatvoru? Pa teško mu je, pazi, naučio je čovjek na život sad odjednom 20 godina treba da budeš tamo i treba da budeš još 20 godina. Ja nikoga ne žalim. To što je bilo, bilo je. Ova država mora jasno da kaže niko nema prava nikog da ubije, a posebno predsjednika vlade. To je to. A ako je neko mislio da to može da uradi, a da prođe nekažnjeno, onda se vara. Pa ne može ništa uraditi, a da se to ne sazna. Ponajmanje da ubijaš predsjednika. Koja je to organizacija? I kako je on to dozvolio? Da oni njemu budu saradnici u delu, a posle su se posvađali. I Luković, i Spasojević, i Legija, i ova Bonamo, oni su imali jako dobro saradnju sa Đinđićem. I sa Čedom, i da ja ne pričam. Jako dobro znam. Jako dobro znam. I bili su uključeni po svim pitanjima. Pa Čeda vam je dolazio u centralni zatvor, obilazio Lukovića Spasovića. I odlazio tamo malte nekad je teo. I telefonom su se dogovarali, samo eto, neće niko da to kaže, šta je to, nešto se i sakrive. Pa napad na parlament. Pa pogledajte, ko je to palio parlament? Je li to nekad neko pitao nekoga da odgovara. To niko da potegne pitanje. Ko su ti bili ljudi? A ja kažem, navijači. Neko je organizovao i neko je platio. Navijače najlakše organizovati. Oni su već organizovani. Neko je to platio da napadnu parlament da zapale, a onda ovi u KP domu Mitrovica, Nišu, Požarevcu, kad su videli da ti njihovi pale parlament, a ništa im nije, kradu, iznose stolice, slike, oni zapale kape do Mitrovice, napale Niš, Požarevac, Valjevo, da ne pričam. Moglo je sve da izgore do temelja. I šta bila? Onda vam ko ministar odlazi u zatvor, bivši tužilac, koji je optuživo, a sudile te barabe i te osuđenike, i on ima da je mikrofon, da priča o meni kako sam ja bio opasno, rigorozan, kako su dobijali batina, kako... To je zatvor. Niko nije dobio batina palicom. Jesi li pogreškio? Postoji palica koju nose stražari i policajci. Ali onda su oni dobili pravo da govore i da napadu policijsku stanicu, da pokupe oružje, da napadnu ovo, da urode šta su hteli, možda da ubiju kogođe. Pa zašto to niko nije pitao šta se to desilo, koji je upao Trezor Narodne banke? Zašto se ne pita koji je upao kod Mihalja Kertesa? Ko je to pokupio, to spade pokupljene? I onda sad odjednom, svi smo mi demokrate, sad kad je pobedio Vučić, sad smo mi svi SNS, sutra kad ne bude Vučića, sad će oni opet biti tamo. A nosite se da ne kažem, ja sam ostao to što jesam, ostao sam to. I mogu da kažem svakom, i kad ih sretnem, i tog Vlakovića, i tog Dinkića, možda svašta da im kažem. Ja sam ostao to, a oni? Šta ste vi bili? Odjednom, tu došao si da spavaš na tetkinom krevetu, na kauču podaranom, pa si otišao odavde sa 10-12 miliona evra, jel? I niko je ne pita. A pitaju di je ovo, gde je ono, gde je Sloba nosio pare? Pa je bi ga ako iznošio, ona država mora da živi. Tako je bilo vreme. Ja ne branim ni njega, ni ovo, ali činjenica da je to bilo tako, živjeli smo tako, kak smo znali i umeli. Sada evo, bila je aktualna i priča sad, kad je krenula i od Malčanskog berberina i sada Mika, pedofilija i tako dalje. I sada se tu stvaraju neke razne legendarne priče kako u zatvoru oni imaju problema, kako njih drugi zatvorenici maltretiraju, moraju da isklanjaju na posebna mesta. Je li bilo tih nekih omraženih ljudi u zatvorima
da zatvorenici ne mogu da ih prihvate, da oni žele stvarno da ih ubiju, mislim, iz nekih i ljudskih razloga. Ali najgore kad vam dođe tako čovjek koji je silovao. I sad pitaš ga, ti si suđen za silovanje. Koga si silovao, muško ili žensko? Pa kaže, žensko. Da li je starije ili mlađe? Pa kaže, mlađe. Da li je u familiji ili nije u familiji? On vrti glavom, pa u familiji. Koga si silovao? Ćerku od 7 godina. Ajde, Zenjo, koga si silovao? Pa ćerku od 4 godine. Zašto? Pa zato što moja žena je Srpkinja, a ja sam musliman, pa sam teo ženi da se osvetim. Dobro. Ajde, kaže Nikoliću, ti si silovao svoju ćerku koja je ostala trudna. Da. Koliko si bio u zatvoru pre toga? 7 godina. Šta si radio? Silovao jednu ćerku. Posle, silovao drugu. I to dovoljno da ja kažem, da ovi čuju. Onda ga ovi umlade. Onda ga oni tuku. Onda ja njega moram da branim. Pa to je tako. To su brljava dela. Pazi, čovjek je ubio. Pa šta sad došao tu da izražava, jebiga. Ovaj opljačko, ovaj ono, ovaj ono, tu ima svega. To vi ne možda shvatite šta sve ima. I nije ta robija tako teška koliko su ljudi teški. I sad dođete, normalna žena, vozite kola, napravite, desi se, ideš u zatvor, Bog nebo, da te pojedu, te koje ti nisu ni do nivoa. I onda to tako ide. Onda ja moram da selektiram ove tamo, ove ovamo, čuvaš ove od ovi i tako to rad, to je posao. Pa ima, kako nema. Onda ovi iz dela, neko cinkare, neko je sve otkrije, budi zaštićeni sve, dok oni dobro znaju koji nije otkrije. I onda dođu, zateknu se oni u zatvor. Oni gledaju kako da mu dođu glave, čoveče, onda moraš da tog čuvaš od ovi koji su, to je to, sva što tu ima. Bila su i one priče, da kažem, u 90-ih, kada su ovi popularni kriminalci beogradski odlazili u zatvore, pa ko je koga tukao, pa na kraju nikakve potvrde o tim pričama nije bilo. Znate vi neko, pa da se stvarno to dešava? Oni nikoga tukli, oni su bili ti koji su bili tučeni. Gde pričaju šta god hoće. Nisu nikog, ne možete, vi kad uđete u jedan organizovani kape dom, tu postoje straža, tu postoji 230, 250 stražara, to je dobro raspoređeno, nemaju oni tu širinu da pričaju kako se oni nekog tukli. Pa desi se tuča između ljudi, pa tukli su se, rekao sam, kad hoće da se grupa Beograđana tuče sa Crnogorcima, onda ovi ne mogu da se vide očima. Ali lepo istuku se, pa pustiš da se istuku, onda mi njih uvatimo jedne i druge, pa peglamo i onda oni se pomire, budu braći. Nema drugoga. Mora da bude red. Bude tu svega, čovječe, bude tu krađe, vi dobijete slabiste, onaj uzmem vam paket. To su grupe neformalne gde izbijaju vođe. E sad, pošto smo mi tu, mi to ne dozvoljavamo. Pa sad doći sirotinja, čovječe, dobije malo paketa da mu ga razvoku. Ne može. Ili dobiješ patike, on ti uzme patike, tebi da podaru, ti ne smiješ da pisneš. Oni su kao klan. E, nema to. Znači, one priče Kristijanove, ja sam bio baja u zatvoru i to. Jako dobro zna da robija, da vam ja kažem. Jako dobro zna da robija. Vi njega posmatrajte u farmi. On je vrlo disciplinovan. Vrlo disciplinovan. Ne, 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 ne. U zatvoru on jako dobro zna da robija. On zna svoj red. On nikog ne vređa. Niko njega nije dirao. Pa što ti nekog dirao kad ne prepravljaš? Šta ti u zatvoru baja? Kakva baja u zatvoru? Te nabiju čelio 30 dana, ne znaš di prozor, di vrata čovječa. Ne, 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 nije on bio u zatvorima loš. On kad izađe možda priča što hoće. To dok je bio mlađi. Ali u zatvoru, pa nema tu baje u zatvoru. Nema u zatvoru baje. U zatvoru je upravnik baja. Ja sam za nje bio grof, što kažem. Pa to je ta priča, imali ste ovog turskog, jel te, najvećeg narkobosa, pa je gajio cveće. Javlja mi se, Karakapa, javlja mi se, javlja mi se. I on vam se smestio, živi u Srbiji. Da, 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 da. On živi u Srbiji, jedno mesto pored Bujanovca, i to me zove Agim, taj moj prijatelj iz Bujanovca. Kako se zove mesto prema granici, tu slabo naša i vojske policije dolazi. On je tu. I on je začetnik cveća u kape domu. Gospodin, ja kažem. Kako cveće mislite? Ma ruže, pa zato šta je kape dom? To je Versaj, bre, čovječ. Puno cveća, puno svega. Da vidite slike kako to izgleda. To se blista. On je suđen jedno 15 godina. I on je otišao, on je začeo to cveća i on je bio ovako dosta fino, kulturno izdržavao to. Turci su jako kulturni. Oni umeju da se tako, naučili su. Mi Srbi smo jako zagoljeni.
mi Srbi i Crnogorci, mi smo zagulili, trpimo autoritete, a Turci, on je ovako, tako. Šta ćeš ti kad je on? I izašao je. Javlja se i zove me da mu budem gost, to je kod Končulja neko selo tamo, Benti, jer što nemam ja vremena, ali drage volje, bio sam u Bujanovcu kod tog Agima, to je rođak od ovoga Hotija, Hotijevi poznata familija, Hoti sad postoji prelaz, granični, zove se Koti po njemu, on bi bio predsednik, a to je jedan gospodin, sedimo, još sad sedimo sa vama, prijatno meni, on priča svoju priču, kod mene interesuje, ja pričam njemu i tako bi do ponoći pričao. Onda on ide na spavanje, a idemo vam. Nikoga nije dirao. Takav je život, šta, nisam to ja sudio 20 godina, jebeš ga. I otišao i ispozdravljali smo se, Bog zna kako. Pa ja vodim na čuvano, ako je to korektan čovjek, bez obzira koje nacije. Pa imali smo mi i Španije. I pokušao jedan Španac da pobegne. I onako mali, on isto tako, on se zaoko, da, i popao se na zid. I stražar puca. I rani ga u nogu. I on je pao dole, s druge strane. I Kape Dom je obavestio ambasadu, došli su ljudi iz španske ambasade. I pita ga, kao, šta si radio pred na zidu gore? Pa teo da pobegne. Pa šta si radio? Pa normalno su pucali, zašto straža drži oružje? Da, onda smo imali jednoga našega, on sad radi na Dunavu, na Skeli, i on je bežao zajedno sa njim. I on je preskočio, ali ono visoko 5 metara, pa je nogu uganuo, i on ne zna šta će. Otišu u naselje, ono što više boleo, kaže, jebeš, odo ja vraćam se u Kape Dom. Da, da. Pa nema, kažem. Ima li neko tako spektakularno bekstvo, recimo? Ne, za mog mandata niko nije pobegao. Pa ne bi, pa slušajte, evo, ja sam donio tu deo krila kada smo u Buđevnovićima, kada je srušen taj avion. Ocepio sam to deo krila, rekao sam, ovo je deo krila od najskupljeg aviona na svetu, nevidljivog, tako zovu. A zaratili smo se najvećom silom na svetu. Hoću mi da budemo u podrobima, da nas bombarduju i izgiramo ko miševi, ili idemo da radimo. Idemo u pravniče da radimo i meni aplaudi, ja sam prvi put dobio u pravniče, osuđenici aplaudiraju, istina. Zato što smo miši i radili smo 2 smene. Taki su oni, jednostavno ja sam osetio šta njima odgovara. I da sam otvorio vrata, on ne bi bežali čovjek, ni da beži. A delujete tako kao, da kažemo, i hladan za takve stvari čovek, ali i pravičan. Međutim, sigurno sam da je postojao bar jedan trenutak kada je vama možda bila knedla u grlu zbog nekog zatvorenika. Oj, kako nije. Pa dođe, pa isto, nemoj sad da mi opet bude gleda. Čovek na ratištu, ja sam bio na ratištu, ja znam kako možeš u sekundi da nestaneš. Sam da se nasmešiš i da padeš dole. Tako metak kad udari čovek, on se nasmeše. Kaže, to ti je Pera Gusar iz Vornika. Prvi koji imao je ovde, došlo mi suze. Čitam ja je, pa tebo. Kaže, ratovo je, on i sin. Ja viš, opet, mene spobane. I kaže, Pero, poginuti sin. Šta ćeš, ima sina. On trči preko mosta, poginu mu sin. Ovi naši ga zuste, kusti krenu. Pa kaže, ljudi, poginu mi sin, idem. Kaka bomba, kaže, kaka pištolj, odakle ti to? I oni napišu prijevu. Ja čitam, bre. Ja kažem, Pero, ti si u zatvoru? Nisi u zatvoru. Pa kaže, Pero, idi kući, pusti me njega, ajde, idi kući malo. I onda bit ćeš na velikom salašu, ko je tamo kapor, radi, i kako. On je gusar i on piše pesme, on je napisao pesmo. Ide Guslav, čovječe, i peo med pesmo, ko kralji. Onda je bio policajac jedan iz Loznice i to sam pričao, vide kriminalca i on kaže, aj ti izađi iz kola, imam te po ternici. I ovaj, dum, udari u njega i prebaci ga preko kola. Kad vas udari do 60 km, on vas obori. Kad vas udari preko 60, prebaci vas. I prebaci ga. I ovaj, valjda, tako pao da je jednostavno bio još, to kaže, svestan. I vidi da se ovaj sprema krenu u rikvarcom, pištolj, dum, ljubi ga na licu mesta. Kipem ti sunce, šta s tobom? Ajde, ideš i ti tamo, koje kapu i tako dalje. I kad je izašao, vratili su ga u policiju i posle sam čuo da mu je sin bio jedan od komandira milicije u Loznici. Onda si imao jednog inspektora, taj je saslušao neke, pa mu neku decu, neke bajca drome, on nam pretio pištoljem i pištolj opali i je bi ga ubio to dete.
I on kaže upravniče, ja nisam ubis, ja nisam on, nisam on. Pa znam da nisi jebiga, ali osudili su taj. Taj mi je bio isto dobar saradnik, dao sam mu da radi šta hoće. I kad ja njemu kažem, napravi mi bezbednost u procenu. Kako ti vidiš situaciju ovdje u KP domu? Sa tvojim očima. Jel vi vidite mene, ja vidim vas. I sad ti ga vipe šta i ja pišem. I ja na bazi ti informacija znam šta se radi. Di steži, di popušta. Uvijek to tako mora bude. Pa da, malo ovo, malo ono. Kako se zatvornici ponašaju kad im dođu ti inspektori, policajci, opet znaju? Imamo detašine radnike SUP-a. Bude tu dvojica detašina iz javne bezbednosti i bude jedan iz državne bezbednosti. Oni dolaze stalno u krug. Ne volu osuđenici da ih vide. Ne volu. Oni su svoje završili sa policijom, sa sudom, tužilaštvom, oni su osuđeni i došli su. Ne volu. Ali onda oni imaju te svoje saradnike, policija ima svoje saradnike i onda istražuju ta krivična dela koja nisu istraženi dok su bili napadni. Ali imate ljudi koji su osuđeni i dođu u zatvor, ali on ima 15 krivičnih dela za koje se ne zna, onda se to razotkriva. Tako da bude dobra saradnja. Šta on radi svoj posao, ja radim svoj posao. I mi imamo, tačno znamo šta oni rade. Dešavalo se da oni rade nekad i protiv nas, pa dešavalo se da nekad i nagovore nekoga protiv nas, ali sve što mi to ste, znamo kako to radi. Svako pokušao da uradi za njega najbolje. Ali imamo i neke stvari koje baš i njima ne dozvoljamo. To je završeno i kraj. Ono što mi je bilo interesantno, kada ste prvi put otešli na Arkanov poziv kod njega, je li tako? On došao kod mene. To, prvo je on kod vas. Ima to stika, došao kod mene. I zanimljivo je bilo... Vi ste ga nazvali imenom za koje je samo on mislio da zna. Niko to nije zna. Pa mi smo se našli, pričao sam ja u Hajatu i Željko je on momčina, bio je tu sa dvoje, troje i kad je on mene vidio, on pošalje mene vizit kartu. Ja sam bio neko. A i on je bio neko. Ja sam s ove strane ili s ove strane. Ja njemu dam moju vizit kartu. I on kaže, ja bih volio da vas posetim, jer mu je Mima Jerković, Mile Jerković, vi znate, kod mene u zatvoru. Ali kod njega je ovaj iz Magdine grupe, on je iz Subotice, Mačijar. To je njegov oficir bio kod mene u zatvoru. I on je došao, Željko vidi, rekao, na slici, momčina, to, ja sam ga proveo kroz klub, vidio ovoga, vidio je, sve vidio, vidio zatvor kako izgleda. Stikali se sa Vrbanovićem, taj mali dovdje, kroz Željko, ovaj bolje ubio tebe. Ovaj, odmah šestor ubio. To je... I on tako, aj sad istikali si, sad ja gotove slike, ja kažem njemu, ej, dođi kod tebe, kaže, aj dođi ovde na stadion. I ja dođem na stadion, a tu Šekularac. A meni drago da ja upoznam Šekularca. I ja lepo sa njim, kad je njega Željko pogledao. Kao dete od 5 godina. Pa nemoj, pa pušću, čovjeka, malo pričam sa njim. I ja njemu ovako slike, drži slike rudar. Kaže, vi znate, što ja znam, ne bio upravnik da ne znam. Ja odmah krenem na glumu. Pa kaže, kako znate? Kaže, a nemoj zabaviti. Kako ne znam? Sve znam. I onda mi tu tako pričamo, ali ne pita kako znam. A onda Marić kaže, kako? Pa lijepo, načelnik SUP-a, Miloš Milutinović, bio načelnik za terorizam. Ja volio da je živ čovjek. Jedan gospodin. On je došao sa akademikom Mihajlom Markovićem u Soko Banju, hotel Moravica, ja sam bio tamo. I on je mene stalno, šta ti misliš o Arkanu, šta ti, znate šta, pa što ja i da mislim, ja sam bio na ratištu, Arkan je imao svoju vojsku, svakav čas, bila dobra vojska, dobro organizovana, dobro obučena i doobučena. Mi smo u zadnju bitku imali Lastovo i tu smo se razišli, zdravo. Pa šta misliš, pa šta, ono što je bilo tamo, to je njegovo, ovo što je bilo na ratištu, svakav čas. Kad je on mi je rekao, kaže, ja sam njega, mi smo njega pratili od 12 godina. Njegov tata došao, molilo nas, dok je bio stane dolanca. Nismo, kaže, znali šta ćemo za njim. Onda smo mi njega već obučavali, slali smo na zadatke, top, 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 i dobije pare, dobije pištolj, dobije kovere, završiš, vrati nazad. I kad smo već vidjeli da je postoji opasnost, mi smo njemu rekli, vraćaj se nazad. Izvoli, dobije 300.000 dolara u ono vreme za tu jednu operaciju. I onda, kažemo, da kupiš kola, da praviš pizdarije po Beogradu. Je, ne možeš ti da ne pravi. Je, kupi kola. I onda ga ovi
saobraćajci je zaustavljen, nije ništa bilo to, bela je došao neki inspektor i on pucao jednog i drugog. I rani, jedva ljudi glavu izvukli. I njega zatvorio u centralizator. Ali sedio kod upravnika, sad ovi zavez budbe, da, i kako da ga spasio. Njihov čovjek. I jedva su ga spasili. Nije imao nikako suđenje za to, to je sve izgledeno. Prema tome, on je bio tu, radio ozbiljne stvari. Ime mu je bilo Rudar. Rudar, to niko ne zna, to je njegov ime Rudar za odradio te stvari. Prema tome, vi znate kako to radi čovječ. Nema to, dobijaš kovratu, kovratu, sve. Idi, javi se period, dobiješ to što treba, oružje, ideš da radiš. Radili su, čistili su. Nemačko su čistili, opasno. Zato maheri su bili. E, ali onda kad su prešli na novu teritoriju, počeli su da čiste jedan drugog. I to je tako išlo. Jedan drugog, i koliko ja vidim i dan jednostavno tako. Prema tome, sa njim sam normalno razgovarao, inače nikakvu saradnju nisam imao. Jer sa njima jedeš i piješ, nema trgovine. Posla čovjek. Malo pre ste pomenuli Magdinu grupu. Da. Da. I priča to o Toletu Karadžiću, šta se desilo. Tole, moj drug, pa ja i Tole se znamo dok je još bio direktor u fabrici, to je Klanica, bilo 29. ali dobro ga znam. Mi smo se družili. Ja kao upravnik u Subotici dobru saradnju sam imao sa Bisom Krpić, bila je tužioca, onda predsjednika suda, i tako smo se mi družili i Tole je bio značajna ličnost. I izašli smo na ručak. Ja mu kažem, Tole, Magdina grupa je kod mene. On gleda, ja kažem, jebote Bog, ona je, kako se zvao, sad je on u Španiji sa ovim Vukovim sinom, visok plav, momčina, plave, nebo, očekaj, te pogleda, ima noge da ti se smrznu. Ja kažem, ali oni su bili kod tebe u kući Tole. Kože, znam. Ja kažem, Tole, da si mrdno, ubili bi te. Njemu kaže kad ispala. Kaže, znam, bio mi u sobi. Kaže, ja ovako, ćutim i sam čekam kad će dopali. Oni su imali mali jedan, sad ne bi da ga ja spominjem, on se tu već, da su gubili ili nisu, nemam pojmu, bio je Stavlić, valjda, da li bio sa njima. Jedan mali otvara prozore na kupatilo i on se provuče. I kad se provuče, onda otključa kupatilo. Jer obično imate prozor u kupatilu, to je mali, to se probije tako, makerski. Uđu na to ključa i kad su, da, onda otvori vrata i kad je Magda ulazi u kuću, to bi jedan nemački očar, nemački očar se ukočio od straha, kad je vidio Magdu da je Magda veća zvera od njega. Tu su bili u toj grupi Šinković, Šekarić, Stavlić. Pa, eto, taj mačijar koji je na neki način dao neko oružje tamo sitno. Uglavnom, svi su suđeni, ja sam vidio da tu taj Šekarić, dobar je dečko. Nije on ni ubica, ni kriminalac, studirao je tu u Beogradu, otac mi bio, da kaže on meni pravnik, ja sam išao ginekolog, javio se on meni kad sam ga ja pustio da ode. I rekao sam mačijaru, id kući, budi tamo za vikend, vrati se. Bože, sačuje kad se on tamo javio, ovi su umrli od straha, triva pustio mačijaru. Pustio sam ga, vidio sam da je dobar dečko bio i na ratištu. Nije on to. To što je Magda, to. Petrić, on je bio taj koji je suđen najveća kazna 20 godina. To je bila smrtna kazna. Petrić je ubio tog klinca malog, mali je rekao, čiko, nemojmo biti, on pucu i ubio. Prema tome on je bio, ja zadužio tog Šekrića, da, vodi račun o njemu. Znam ja ko tu može šta da radi. I on je bio sa njim. I on je dosta brinuo o njemu da ne iskoči. Ali, kaže on Mišu Upravniče, ne mogu, ja go prebacim u biblioteku. I onda je on tu povezao se sa Ivanovićem, sa reakcijom. I onda su oni tu planirali mene da kidnapuju. Šta su oni to u njihovim glavama vrtili, jebote? Pa ne, čovjeku se vrti svašta u glavi. E sad, šta ti ostvariti od toga? Da li ti možeš to da ostvariš? To je druga stvar. Ali, uglavnom, tako, ja sam imao saradnju sa njima, tako da smo mi stalno imali neki problema sa njima. Sa reakcijom nije bilo problema, nije bilo iz početka, ali posle da napravio sam sebi problem i to. A Petrić nikad nije ništa napravio loše. On je samo to bio suđen i posle kad se otišao na Kosovo, gdje se otišao i kako se našao u Španiji, ja to ne znam. Ali eto, čujem da je i tamo u zatvoru.